Dá pra cair. Deve! Vai, Ti polomi špete. I pozdrav svima ljudi, sa vama je Stefan Janković, košarkaš Lomao. Ljudi moji, dobrodošli u moj novi klip. Nakon dve godine vraćamo stari serijal koji ste podržali bolesno. Prvi klip Skokove bazena ima skoro 2 miliona pregleda. A za drugi deo sam pripremio malo nešto novije. Ovdje se nalazi bazen, inače ljudi, ovaj bazen je plaćen, ja mislim, u to vreme 300 ili 400 euro, nemojte da me držite za reč, ali je bazen nekvalitetan. Ja sam ga samo dva puta stavljao, ono, pre 3 godine, pre 2 godine sam ga bio namestio jednom i bazen je bukvalno sa sve strane izbušen, kao da sam ja jeo bazen, a ne da je on stojao buraz i da je kampovo, ništa nije radio. Bazen kad se napunio bez konstrukcije, ovdje se iskrivio i jedna bolesnija stvar koja baba zna, a na sredini je bunar. U bazenu ima 13.000 litra vode, to je, ja mislim, 13 tona, jesam ja matematičar ili... I na sred bazena je bunar. Sad ne znam, da li je baba moguće da se bunar otvori samo da me vuče dole, da me usisa ko... Sisa, šišarku. Mislite da može da pukne ovaj otvor dole da ja uđem unutra? Pa nemojte tamo na sredinu baš nikad. Koliko ovaj klip baba da skupi lajkova? 69. Lajkova? Lajkova. Hiljada? Hiljada. Ako ovaj klip skupi 69.000 lajkova, baba skače u bazen, je smešno? Smem da uđu. Ajde, ako ovaj klip skupi ljudi, nevjerovatni 69.000 lajkova, baba skače. E, baba bila na trampolinu za malo da padne. Živo mi. Ali ima, baba ima 85 godina i dalje može na trampolinu da stoji. Ajde, vidimo baba, opa. Opa. Vidiš, baba, aj skače, može skače. Znači, baba može u 75 godine na trampolin. Vidiš, baba prava, brate, su 85 godine, ja sam 20 godina, sam se iskrivio, boli me kičma. Baba skače, brate, ima dugi životni vek. To je baš zanimljivo, tako da baba, ajde, hoćeš još malo ti da bliži što ja da skačem u bazen. Ajde, ne mogu ja. Hoćeš da radiš reakciju? Idem da skočim obzirom ti uradi reakciju. Može? Spremi se. Ok, nemoj samo da padiš. A, uči si. Jesi spremna, baba? Spremna. Nemoj da padiš, ej. A, uči si. Mora se držiš, baba, ti se pukne glava, nigde potikla. Tvrdo je, bre. Nemoj na sredinu, na kraj. Jesi spremna, baba? Spremna sam, kako. A! Upravo, ovo lato. Vano, nemoj drugo. Če više. Sve se istrolelo. Boga tiči bura. Boga stvarno boli. Boli. Uf, loše sam skočio, brat. Joj, ali me vodi, jer najfli. Eba, ajde ti bacio ovo. A, ne mogu, bebe, tamo glavno. Ajde, ti skine. Ajde. Svet se vrti. Šta se vrti, babo, svet? Svest. Sedi, babo, i uživaj. Ajmo, sedi, babo, malo. Idemo, ljudi, drugi skok, sada se vrine. Njena do leke. Nabavili smo i trampolinu. Ajmo sad kolu, ali ne sam kolu koli. Plitko je za kolu. Plitko je mnogo, brate. Baba, znaš li šta je kolu, baba? Baba! Koju ocenu? Desetku. Desetku, čiča daje trojku, to je baš loš. Dvojku. Loš ti, aj sad ovo ocenite. Dolja me! Mnogo je pliće. Pre tri godine kad sam snimao klip, bio sam, snimi mene kameramane, pa Ivane. Kad sam snimao klip pre tri godine, ljudi, bio sam sigurno manji. Jer sad kad skočim, tačno mi noge dolje udaraju. Koze i koske. Koze i koske. Koliko plaće da paljamo ruke? Vidi, hoće da mi se zove da varam. Ovdje na trampolinu, na trampolinu. Ajde. To će zradam, bro. Pa ne mora na to. Ajde. Ajmo u kuju. Ne, ajde. Pa ne mogu ja ovdje. Ajde, stani tu, stavi ruku, ajde. Njemu je kraća, kraća mu je ruka za to. Ne, bro, pušteno, ajde. Stavi ovdje ruku. Kraća mu je ruka, ti razumiješ? Može, ajde. Ma ne može, bro, gdje se... Kraća mu je ruka, Janko. Ne možeš, ajde. Pa klina se stoji! Ajde!
Na tri, jedan. Ali beži, beži, dalje si ti. Dva. Sad ću. Tri, ajde. Tri. Tripa. Aha, ne, vodi je radno, ma. Lipka. Tad sam se sjetio, bazen nije bio uopšte naduven zato što je propao, dve godine je sedeo, nije bio pumpan, bukvalno zaređao, jedno smo ga i očistili. Ali, vjerojatno sljedeće ili tamo sljedeće godine napravit ćemo neki bazen tu u dvorištu, tako da to će biti zanimljiviji skokovi, jer ovaj bazen ne može, džaba daš pare, a ne možeš ni da skačeš ni ništa, i plus je preprilitak, ima 1,20 m, visoko baba. Zarada od ovog klipa što se skupi, sva zarada od ovog klipa ide u renoviranju krova. Tako da, ako odgledate ovaj klip do kraja, kad idete da spavate, opet ga odgledajte, ogledajte da zaradimo što više para, jer ću da renoviram ovaj krov koji sam ja uništio. Tako da sva zarada koja bude od ovog klipa bit će okačen Instagram story, to ide Ćaletu da popravi krov. Krov, normalan, i ovdje da ja skačem, da sam ja skako, sve je pregorilo, vidite. Ovdje sam ovo sve pocepao od skakanja. Imaš ljudi. Uživo, imaš ljudi. Imamo. Koji te sad gledaju. Rodbinu, dobro prijatelje. Dobro ljudi to bora, na Instagram ima svi. Ajde. Svu ne pozdravljam. Svi. I Janković je puno ima. Unuku u Beograd, Anu pozdravljam. Prijateljke. A šta ti je Viktor rekao pre nego da pođe na more? Babo vika, ne boj da umreš dok dođe. Najjači je listo. Ako ovaj klip skupi 69.000 lajkova, stavljamo neki veliki tobogan i vidjet ćemo, možda kupim neki veći bazen i možda skačemo terase da bude zanimljivije, jer ovaj bazen preplitak, 1,20 m. Pa, jedan, tri, ajde. Pa, jedan. Dobro, dobro. Sada će me bole, burac! Voda led ledeni buraz, juče punjena voda. Ja ću da dobijem temperaturu od ovog klipa 100%. Ali vruća voda. Ma gdje vruća voda. Sutri idem na more, ljudi, ne znam ni kako ću da odem. Ajuj, ali me ventira. Idemo jedan skok lagani. 3, 5, ajde. Nemoj pazi više, brate. Če polomiš pete? Brate, polomit ću noge, majke mi. Previše boli, brate. Jer vidiš... Noge, broj 50. Brate, sve me boli. Baba, juč malo prije što smo snimali, odnosa lubenicu, ljudi, malo prije sam se sve posjekao, vidi ovo. Sve sam se posjekao, buraz, vidi ovo. Ruke ko da sam išao, ne znam, u rad, brate. Lajkujte klip, subscribeujte se na kanal ako niste. Biće još ljudi klipova i dolazim za par dana da snimamo skokove s babom. I jedna epizoda će biti takmičenje u bazenu, ko prvi napusti bazen dobija toliko i toliko para. Naćemo 5 do 10 fanova, pa ćemo da radimo neke luđe izazove u bazenu. Tako da ljudi, lajkujte ovaj klip, vratili smo neke skokove. Sljedeći put donosim bajer i onako ga razločimo 20 metra od ozgo i da skočimo, ali bit će i novi bazen. Biće neki bazen od 2 metra. Šta je? Šta je njegovu? Idemo da skočimo još jednom za kraj, svi vi koji volite skokove, ima vas dosta. Ali da vidimo, brate, trampolina. Ali dosta skače trampolina. Uši, jedno. Ne može mnogo bolje skok da se uredi ljudi zato što je plitko. Da vidim kako da stoji da rupi. To je to bi bilo ovaj klip. Ovo je, zostavite like. Zostavite like. Subscribeujte se na kanal. Ja neću to. Subscribeujte se na kanal. Na kanal. Na kanal. I vidimo se u sljedećem klipu. Vidimo se, ajde. Ćao. Ćao. Ljudi, osjećam da će sada pukne, znači čujem je, brate, ovo je 1000 i ne znam nija koja gumica, lubenica se pretvorila družu bananu. Izleti, da će izleti. Ništa, brate, reakcija 0%. Vidiš da nije uopšte. Viš koliko se ona naduvala, vidi. Vidi, vidi ovo. Ne kontam lubenicu, brate, šta je ovo? Pabi ga legumica, da. Sam polomio. Polomio. Vidi ovo. Keva, brate, će nam je bije 100%. Vaši.
vaši, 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 bravo, vaši, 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 vaši,